Flake i 4 godišnje doba. Flake, mac, mac, mac. Gde si, Flake? Dođi, maco, maco. Evo je! Na svom omiljenom mestu sedi na suncu i gleda kroz prozor. Pahulja je mnogo radoznala i voli da posmatra sve što se dešava u bašti, posebno u proleće, kada priroda slavi. Sada, kada je trava zelena i cveće procvetalo, Flake će provesti mnogo vremena u bašti igrajući se. Ali kad dođe leto i postane vruće, Flake više voli da ostane u kući gde je svežije. Ipak, sedi kraj prozora i gleda, ponekad satima, sve što se dešava napolju. Nastavit će svoje svakodnevne šetnje po bašti kada dođe jesen i napolju opet bude sveže. Obožava da se igra sa lišćem koje je palo sa drveta. Jedino što ne voli jeste da se pokvasi. Njen omiljeni deo godine je zima. To se može pogoditi već po njenom imenu. Flake u prevodu znači pahuljica. Flake ne voli da izlazi napolje zimi jer joj bude jako hladno. Više voli da posmatra sneg iz topline svoje kuće. Ali najviše od svega voli da spava negde gde je toplo.